plašim se da računam. Ili jedan veliki si nekoliko puta napravio u životu, a? A to ljudi vole, da mistifikujemo, kao imali su tih nekih koraka. Ali sad kad već sabiramo šta smo u životu uradili, evo pravog sagovornika. Igore, vi ste izašli iz radio aparata na kratko. Ko ste vi u stvari? Ja sam Brakus od 3 do 5, a Šaranoviću, ti mene vrlo dobro poznaješ. Mi smo zajedno bili na moru davne 1988. Sada već daleke. A to nisu znao. Sada već daleke, da. Ja bih mogao naširoko da pričam o stvarima koje ovaj čovek radio na orgijanjima širom Hrvatskog primorja, ali ne znam baš da li je to tema ovog programa. A sad se smirio? Ne, ovo je sad posvećeno ljudima koji žive mirne, srećne i pristojne živote. Pitanje od Cavtata, jel? Davne 88. Da, on je sad porodični čovjek. Tako kako da... vi uopšte uspevate da se setite događaja iz tako daleke prošlosti? Pa nije to neki naročiti problem. Ljudi potiskuju ono što im je ostalo ružno u sećanju, ali ja ovih fenomenalnih orgija, mislim, ja moram da se sećam ceo život. Bilo je izvanredno. A da li ste već u godinama kada se sećate lakše događaje iz 88., 78., 58., nego recimo onoga što se dešavalo juče? Da, teško mi je da se uopšte setim šta je juče bilo, a najbolje se sećam te davne 88. Cavtata. To mi je baš se urezalo u pamćenje kao nešto, jedno sladostrašće koje danima je trajalo i kao da ja sam želao da se to nikada ne završi. Ali javaj, sve što je lepo ima... Ima svoj kraj. Jest, jest. Kako ste vas dvoje? Odlično. Evo, hvala na pitanju. Radim, vi ćete još bolje, jer danas su kao kod kuće je došao i moj telohranitelj Saša. Mi smo malo plašimo, da li je imao razloga? Ne, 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 nema problema nikakvih, on će vam samo uručiti poklone glavnog i generalnog sponzora. Već oni nas se čuva, smo i mi sad sigurni isto, bezbedni. Potpuno bezbedni, on će vam uručiti jedan lep poklon glavnog i generalnog sponzora Brakusa od 3 do 5, kozmetike Adidas, Saša. Inače, ako gledate Sašine brigade, ta serija nastala po njemu. Jasno. Da. Rekao bih ovo, Saša, ali se malo plašim. Ja stavio roze za devojku. Jeste, ali prvo želim da pitam kakva je to diskriminacija. Ne, ne, u redu je sve. Dobro. Ništa se ne brinite, nemojte mu govoriti ništa ružno i nemojte ga zvati Sašom, to jedino ja smijem da radim. Igore, vi se obraćate nekome, pretpostavljam, u svojim emisijama. Da li ste ikada razmišljali kome? Pa ja se obraćam direktno ugnjetenima, potlačenima, širokoj narodnoj masi, ljudima koji jednostavno ne znaju šta bi tačno sa sobom radili, pa pokušavam da putem istine i onoga što pričam, a to je to smeh, ja sam ovakav isti i u privatnom životu, pokušavam da, eto, nekako na neki način dođem do toga da i oni budu srećni i zadovoljni. Ko ako su oni srećni, onda sam i ja. A kakva je reakcija? Da li imamo neke slučajeve da se neko prijavio i rekao, Igore, hvala vam, srećan sam od danas? Pa, mene uvek najviše dirnu penzionerke, te divne žene, imam jedan program posvećen isključivo penzionerima i svima koji se tako osjećaju. Dođu, donesu mi šta volim da jedem, ja im prethodno u telefonskom razgovoru i kažem šta volim, tako da nije neki problem u njihovom odabiru, jer je odabir zapravo moj. Donesu mi, ja pojedem, popijem i to je zaista. A da li je on gledao naš prilog o partiji penzionera? Možda bi se prijavili? Pa ja sa penzionerima u globalu volim da komuniciram samo na osnovu programa. Naravno, komuniciram i u stvarnom životu, ali ulazak u bilo kakvu političku partiju, pa gledajući tu i penzionersku, meni predstavlja veliki problem, pa bih radije... Ne bi se mešao. Možda, ako to niste videli, ne znate za zanimljiv detalj da su oni ljudi vrlo određeni. Njih prošlost, čak i sadašnjost, ne zanimaju, samo je budućnost tema. Da li je i u vašem programu tako? Budućnost je, naravno, naša odrednica, put ka Evropi, nešto čemu stremimo i težimo. Nadam se da ćemo u budućnost, mislim na budućnost u ovom globalnom smislu, ne na ovu iz Podgorice, ući što je pre moguće. Igore, mislim da je hvala malo. Velika čast bila. Ne, zahvali si na poklonima. Pa ne, to smo se dogovorili pre misli. Ja bih hteo nešto s ugrađenima, ako mogu da... Ako ikako moguće. Dodam, ako ikako moguće. U petak, od 3 do 5, Brakus će biti na trgu. Dakle, na trgu Republike ili trgu Slobode, kako god, gde će biti jedan kombi. E, u tom kombiju ćemo biti mi, Saša će biti ispred, delit će... Da čuva kombi. Da, čuva će kombi i delit će DVD-eve Mile protiv tranzicije. Biće tu i Sunđer Bob, bit će na lepa, fešta, onako, sve u cilju malo ovako prijateljske saradnje građana Beograda i Brakusa od 3 do 5 i radija B92. Ja moram još samo nešto da vas pitam, postoje brojne mistifikacije, postoje ljudi koji misle da je Sunđer Bob u stvari maskota u kojoj se nalazi pravi čovek. Vi ste sa njim sarađivali, u pitanju je realna ličnost, Sunđer Bob nije fikcija. Ne, ne, u pitanju je maskota koja zapravo tu stoje, unutra je čovek.
ipak je, znači, potpuna demistifikacija. Ne, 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 nije demistifikacija, to je maskota u kojoj je čovjek. Dobro. Ništa, hvala vam. Mi ćemo sad okrenuti događaj iz sveta. To je čovjek maskota. Nema našta, Saša. Ajmo pod hitno u svet. Radio B92. Širom Srbije. Najnovija muzika. Najbolja zabava. Najobjektivnije informacije. Radio B92. Slušaj.